Pa jeste, nekoliko važnih tačaka dnevnog reda je na ovoj sednici gradskog veća, kao i u petak na sednici Skupštine. Osim drugog rebalansa, tu je i završni račun za 2020. godinu i tu je plan razvoja grada za 2021. i 2028. i druge, naravno, važne tačke vezane za javna preduzeća, za izveštaj o radu itd. Što se tiče samog rebalansa, mi smo najvažniji, da tako kažem, rebalans imali u februaru, martu, mesecu ove godine, kada smo raspodelili najveći iznos prenešenih sredstava po završnom računu iz 2020. Sada smo raspodelili još 54 miliona dinara i evo već možemo da pričamo i o polovini godine, o junu mesecu. Prihodi su dobri u granicama planiranih, čak u nekim stavkama imamo i veće prihode od planiranih, kao što je od poreza na zarade, što je veliko zadovoljstvo, kao što je od doprinosa za gradsko građevinsko zemljište, gde smo već skoro 100% od planiranog prihoda izvršili, što znači da se u Pirotu gradi i da ćemo možda, ako se ovako nastavi u septembru, oktobru, imati razloga za još jedan rebalans najviše. Opredelili smo sredstva za dodatnu infrastrukturu, za neke projekte za koje nismo imali novac, za neke subvencije kao što je priključak Srednje stručne škole i Pedagoške akademije na daljinski toplovod i razne druge stvari koje su u toku prve polovine godine budžetski korisnici tražili. Krajnje detaljno smo naravno dali u jednoj tabeli i vama iz javnosti, možete to da citirate i odbornicima, tako da sam ja rekao i na gradskom veću, temelj za dobro funkcionisanje lokalne samouprave jeste dobar i kvalitetan budžet, pre svega da ga napravite, usvojite, a zatim pratite njegovu realizaciju i realizujete, da ga podešavate tokom godine u plusu i minusu po pozicijama, da bi na kraju bilo sve skoro idealno i dobar rad javnih preduzeća, o čemu smo takođe govorili. Da biste prokomentarisali rad javnih preduzeća koje su prošle godine poslovala zaista u otežanim uslovima, ali opet su stvarile, sva su pozitivno poslovalo, stvarili određenu dobit i to sam nekad u određenim periodima manjim brojem ljudi, spomenut ćemo i to da smo imali zaista težak period, period vanrednog stanja gde je bilo izuzetih ljudi iz kolektiva upravo zbog bolesti, a ovim posle bio veći. Da, zaista je bila izazovna godina i to čini mi se ljudi treba da znaju kada smo bili opterećeni kako rukovoditi kriznom situacijom što se tiče same pandemije. Mi smo imali problema i u samim internim javnim preduzećima i pa i u gradskoj upravi, jer su se i tu ljudi razboljevali, a trebali ste da očuvate zavidan nivo i zavidan kvalitet komunalnih usluga u gradu. To ljudi nisu ni videli, to je dobro što nisu videli, znači da nije bilo problema. Zamislite da je jedan dan stalo grejanje ili jedan dan da je stala voda ili da je jednog dana, jedan dan nije bilo iznošeno smeće, tek onda bi mi videli koliko su nam važna javna preduzeća. I dobro je da smo javnost navikli na dobar i kvalitetan rad, ali želim da čisto upozorim, da podsetim na tu činjenicu. Dakle, da morali smo da obezbedimo kvalitetan rad javnih preduzeća, uprkos problemima koji smo imali u samim javnim preduzećima, jer je dnevno smo se pitali koliko je danas na poslu, koliko fali, kao i mi ovde u gradskoj upravi. I sad kada čujemo izveštaje tih javnih preduzeća da je uprkos tome snabdevenost grada svim komunalnim uslugama bila na zavidnom nivou, sa kvalitetnim uslugama, da smo ipak očuvali i finansijsko zdravlje tih javnih preduzeća, što je veoma bitno, jer smo godinu završili pozitivno, iako je bilo problema u naplati, iako smo mi oslobađali neke kategorije stanovništva i privrede naplate, iako, na primer, pad potrošnje u vodovodu, jer privreda u jednom trenutku nije radila i izuzetan, dakle, i o tome smo trebali da vodimo računa. Kompleksno je bilo upravljati ovoj situaciji u 2020. godini, ali na zadovoljstvo sad svih nas možemo da kažemo da je sve pozitivno proteklo i nadamo se da će ova 2021. biti lakša, jer mi hoćemo da investiramo i dalje u podizanje kvaliteta komunalnih usluga, da gradimo vodovod i kanalizaciju, da tamo gde nema kanalizacija da je gradimo, da poboljšamo kvalitet higijene u gradu, da uspostavljamo reciklažu i tako dalje.